Dorače. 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 Jesmo dobro? Kako ste? Dobro. E, divno. Ja sam dobro, hvala na pitanju. Da ja puno sad tu ne pričam, ne dužim. Ja sam pozvan ovdje u vezi jedne lepe manifestacije da napravim jedan lep uvod. Ali prije toga sam bih vam rekao, nisam imao vremena da se presvučem jer upravo dolazim sa jednog lepog putovanja. Bio sam po Afrikama, Amerikama i ostalim toplim krajevima. I juče mene zove Ivana Rađenović. Kaže da li bih ja mogao doći da otvorim jedan lep festival. I mi kaže, Ivana, da li si ti normalna, ja se kupam, uživam. Ne pada mi na pamet da dolazim, da otvaram nikakve horore. Ali onda Ivana kaže, slušaj, dolazi nam jedan divan gost. Kad je govorila njegovo ime, ja sam rekao, samo vidimo se sutra. Evo, ja sam stigao. I pošto ne bih puno da trošim vaše vrijeme, ja bih odmah krenuo na posao, naravno ne mogu u ovakvoj garderobi, red je da se čovjek obuče kad počne nešto da radi. Pa bih ja krenuo da se oblačim, a mislim da bi dobro i bilo da to nešto uz muziku se dešava. Maestro, može. Ček. Prva stvar da vam kažem, desila se jedna fenomenalna fora. U bioskopu čovjek koji pušta muziku nije kao u pozorištu, on me ne čuje, tako da imate malo obzira prema tome ako budemo imali problem sa komunikacijom. Elem, ne želim da mi puštaš muziku za striptease, pošto ja treba da se obučem. Molim te, daj mi broj 2. Tako je. Treba da se radi, ljudi, nema cile mile. Letovali smo i sad na posao. Poštovani prijatelji, dozvolite mi da otvorim lep. Au, čekajte malo, nešto sam zaboravio. Na ovom mom putu upoznao sam razne ljude i nabavio sam razne stvari. I sad bih hteo, nego što ovo sve počne, mislim da bi vam to bilo zanimljivo, da vam pokažem šta sam to kupio. Slažem? Pomenat sam. Evo ovako, kupio sam jednu finu frulu. Prodao mi jedan simpatičan dedica i naučio me da sviram. Ja bih sad vama osvirao nešto ako vi nemate ništa protiv. Nešto svirate ako vi nemate ništa protiv. Pozvati doktora. Srećan doktor. Da vidimo što imamo ovdje.
Alvera! Alo, Alvera, Variola Vera! Da, da. Variola. Mislim da treba da pozovemo čoveka koji treba da reši ovu situaciju. Mene su poslali iz štaba. Ja ću vam pomoći. Dobro večer. Mene su poslali iz štaba. Ja ću vam pomoći. Vratite se nazad! Vratite se u karantin! Vratite se nazad! Vratite se u bioskop! Dođite da se zarazimo zajedno! Vratite se u bioskop! Vratite se u bioskop da se zarazimo! Vratite se! Sada manifestacija može da krene. Oni koji nisu se zarazili, naravno, mogli bi da krenemo.